I velik pozdrav sam dobrodošli na novi video kanalu. Danas vam snimam šta radim kada mi je dosadno. Kao prvo dižem tego. Ovo je serijal kad ti je dosadno. Ovo je prva epizoda. Drugo što radim kad mi je dosadno jeste ovo. Fajtam se sa jaščikom i odrave. Treća stvar. Volim da kradem nešto. Shit. Kao što je ovo. Nered. Sponzor je Jastuk Jorg. Ovo volim da uzimam zato što mi je dosadno. Ovo sam ukrao iz prodavnice. Verujte mi. Dajte bre još 5 lajkova, neću snimati više blamove. Ako ne date još 5 lajkova, neću dati. Neću snimati. Ako ne date još 5 lajka. Imate još 3 nedelje, ako ne date tih 5 lajkova, onda ne nastavljamo uopšte, nemate više šanse. Imate rok od 3 nedelje da lajkujete, treba još 5 lajkova. Ako ne date, onda jebi ga. Ovo volim da radim. Oh shit! Kao što i ovo. Pravim neke kućice. Vrta. A volim i da ga lomim. Već sam jedan deo polomio. Ovo pada ko zubi, vrate, ja ne mogu da verujem. Polomio sam. Polomio sam ga, ljudi!
Bukvalno sam ga polomio. Ja sad se čuje ko dinari. Majko mila. Polomio sam ga. Ej. Shit. Aj. My egg. Polomio sam ga. Polomio sam. Bukvalno sam ga polomio. Gdje je ona žica? Stani. Gdje je ona žica? Evo je. Budi. Ja ne mogu da verujem sam ga polomio. Znači jedno sam otkinuo. Ono to je tu. Mislim ja sam pre još jedno otkinuo pa sam ovo. To je to. Baci grom te spali. Ja moram ovo da stavim. Da me ne bi neko ubio. Posle me da platim. Da platim minut 10 kada. Morat ću da pokusujem kuću. Ako ovo ne slažem dok mi ne dođe majka, ja ne znam što ću da radim. Samo ne dolazi za 7 sati, kreteni. Šalim se. Jeste, za 7 sati. Stani, je. Već sam malo prikakao. Šta je još ostalo? Ovdje 5, 6, 7, 8, 9, 4, 5. Ovdje treba da ostane još... Stane, koliko ovdje treba još? 8. Četiri ovdje imaju. Ovdje 7. Treba još jedna. A da pala dole. I ne mogu da je tražim sad. To moram ovo da poređam. Mrto. Ovdje konopac. Šta sam ja uradio od ovoga? Ja zaboravio da su... ja.
10 minuta sam uvijek. Trebamo vodu baciti. Evo, će neko opet da me ubije. Koliko ovdje ima ova zmija. Nema dovoljno mesta. Ja sam ga polomio. Glupi televizor. Idemo još jedan. Shit, palo je sve. Zasra. Majko mila. Ismo. Imamo 4, 5, 6, 7. Ništa ljudi, to bi bilo to. Udaril kutiju. Je. Ti se fajtiš, ha? Ti se fajtiš? Ti si Pacifika. I ljudi, to bi bilo to. Ako vam se svidio video, ostavite like, share i komentar, tako da subscribe-ujte na kanal i ako već niste, pogledajte prošli klip. Moram složiti ovaj nered. I ovo. Polomio sam ga bukvalno. I pozdrav!